Otpornost, oporavak, to su reči koje, kako sam već rekla, indukuju i zahtevaju od nas da tražimo rešenja. Ja mislim da smo otpornost u naletima, ja ću to ponoviti jer ja ne znam kako drugačije to da nazovem, te grube ljubavi iz Evropske unije prema politici pridruživanja i politici proširenja, da smo se izborili sa tim i moram da kažem da smo rešeni da nastavimo dalje na tom putu, iako sam sigurna da se mnogi možda i ne raduju, dakle ne samo iz političkih razloga, već dakle politike proširenja, već iz nekih možda regionalnih razloga, ne raduju uvek uspešnoj i naprednoj Srbiji, ali eto, mi smo rešeni da bez frustracija nastavimo dalje. Još jedna stvar koju bih jako volela da naglasim, to je da regenerativna strategija i strategija oporavka se možda najbolje pokazala na primjeru Srbije. I mi smo zemlja koja, ne zaboravite, samo pre 20-25 godina bila i ekonomski i politički izolovana. Naravno, bilo je tu i nekih drugih intervencija i u svakom slučaju taj rebirth capacity ili taj dakle, kapacitet da ponovo stanete na noge, da ponovo oživite i postanete vitalna i ekonomija i na kraju država, mislim da je na najuspešniji način u regionu pokazala upravo Srbija. I ja verujem da to prepoznaju i u Evropskoj uniji, a naravno da se to prepoznaje i među građanima Srbije, što mislim da je jako važno, a tome je, ja bih rekla, ključni doprinos zaista dala i politika, dakle, evropske integracije Srbije koja se sprovodi.